plutajuća kamera pred vama. I samozvana Stela Rade, koja Stela ne zna šta će, pa ga žvrljate to vaša mama. Kakva si nam bre to? Kakva? Pa kao Zorica Brunci koja se prosula penkala na grudi. Istina, osjećam se bolje nego ikad. Verujemo i mi smo mladi poludeli i još nas dobrano drži. Nego jesmo li ti nedostajali? Nedostajali ste mi. Ala lažeš odmah u neku stranku da se učlaniš. A je li velika frka kad te onako izbace pa te opet vrate? Malo je, moram priznati. Malo je. A kako je lijepo je vašoj EU? Isto kao kod vas, korona. Upitali smo te, imaš li posla? Ja? Radi se malo manje nego što bi se radilo da nije ovakva situacija, ali eto, ne žalim se. I kad se sabere zarada i oduzmu krpice, na čemu si? Negativna sam, tako da sve super. Super da si rekla da ti je pozitivan saldo, morali bismo da ti turimo platnu karticu na respiratore. Ne smij se, ovo je ozbiljna emisija. Znači negativna si, položila si za tezge u inozemstvu? Jesam položila. Dakle, nove krpice, nove tetovažice. Sve ovoga po potrebi. Sudeći po vama, ženama, jedino što vam nije potrebno u šopingu su muževi. Pod uslovom da prethodno uruči platnu karticu. A kako se slažeš sa mentorom? On je rekao svoje, ja sam rekla svoje. A tko je gospodin on? Gospodin Šerif Konjević. Šta je to gospodin Konjević pogrešno rekao? Drugačije me vidi on nego što ja sam u sebe vidim, pa smo se tu malo razišli. Pa kako te je to vidio? On me vidio... A, vrlo velika mogućnost Sočije. Međutim, ja sam među vremenu malo promijenila i pogled na svoju karijeru danas, sutra i svašta nešto, tako da sam ja otišla u onom smjeru popa. Pa eto, vidjet ćemo kako će se to svidjeti Džiriju. Da, šerif i pop baš ne idu zajedno. Da. Ok, a šta reći o tvom dečku? Pa, meni je on super. Ajde dalje, šta si se stisla? Volim ga. Dobro, a gdje stanuje ona najveća ljubav? Gdje život počinje i ljubav nikad ne prestaje, obitelj. Au bre, gdje su vam maske? Pa ako ste onaj... Negativni smo je! A nećem. Nemo da bude na kraju. Mada su nam u Kovinu rekli da smo pozitivni, ali to kažu nije zarazno. E, a iz odakle si nam? Iz Sarajeva, Sadžića tačno. Aha, majka ti Hadžić. Nego kako tvoji reaguju na Zvijezde Granda? Super, sam rekao da je na Zvijezde Granda i rekao sretan put i sretan. Pa kako podnosiš svu ovu zbrku? Leti, ja znam da će se ovo malo doći sebi. Da će se ovo smiriti. Da ćemo nastaviti život normalno. Gdje ćeš normalnije, da nije bombardovanja i korone, ne bi znao kako mi izgledaju bližnje. E, a baš voliš Granda? Ako ne volim, da ne volim, ne bi bio ovdje. A pašiš li se Žirija? Ma nisam još daje. Pa šta su onda? Mačići. Tama čići, debi bre, ne čići. Nekako me mudro pokušavate nam. E, shvati nas, imamo normu za zezanje koja mora da se ispuni. Tako je, nego ko ti je mentor zvana ka? Ana Bepit. I kako ti je s njom, šta te savjetuje? Barijere, mentalni, da se opustim, da ne razmišljam o tome jer glas će izaći. Mi nemamo barijera, glasovi izlaze i sažaljevom slučaju zbog toga. A kako se snalaziš sa grande novotarijama? Mi je drago da imamo neku svježinu. Mislim da je lijepo da se dešava nešto novo. A zanimaju li te ženske? Ne, ne, samo muzika. Onda ostaj ovdje, a mi idemo do jedne grand lepotinje. Ali ništa mi ne pitaj. Ma nećemo ništa. Sem, imaš li dečka, kakav je što se tiče kreveta? Joj, nemojte, nemojte. Ma mislimo imali snage da ga podigne. I dalje mislimo na krevet. Dobro, nećemo. E, ko ti je mentor? Ana Bekuti. A, ona koja obožava mrkli mrak jer je asocira na voljenog. A kakva si ti sa tim mrakovi? Nisam spavala dobro. Znači, ipak smo dobili odgovor da imaš dečka. E, pa kako vam je u vezi? Vruće nam je. Pa kako ti neće biti vruće kad nemaš minić za provjetravanje? Ali zato Sako je tu, on grije. A, dečko ti se zove Sako. Pozdravi ga i reci nam, jel ti drago što si ponovo ovdje? Baš sam se uželjela svega. E, uželjavanje je obostrano, a koje će biti tvoje primarno zanimanje? Da, lekovitog si izgleda da nisi doktorka, bre. Pa nisam doktorka, ali nešto vezano za medicinu, ali... Možda pjevačica, ne znam, na prvom mjestu, vidjet ćemo. Naravno, fakultet je za sad na prvom mjestu, ali ovo, vidjet ćemo. Pa dobro, i pjevačice leče, ali to zavisi od dužine haljine, a ne od miligrama aspirina. Nego imaš li koronu? Imam, naravno, u torbi, to uvijek. Pa super, konačno da i mi iskoristimo Bolonje. Nego, glavna zamjerka Žirije je da nemaš emociju. Ja se trudim, ali... Nekakva emocija u meni, nikako da proradi. Pa zašto bre? Nemam dečka. A, ipak ga nemaš.
Možda trebam da nađem dečka. Slažem se, pogotovo ako taj budem ja. Ali kakve to veze ima sa tvojim pevanjem? Ne mogu da to iznesem kroz pjesmu. Pjevam kako patim, a ja nisam patila dovoljno za dečkom. Pa možda nađem dečka, pa možda patim. A ne bi da patim. Pa dobro, neka pati on, pa prenesi njegovu kukavnu emociju. E, jedan ovakav bi ti dobro došao uvek na smeje. Iš, suvišno je pitati, kako si, ajde. Odlično spreman za nastup. To znači da si dobro prošao sa testovima na koronu. I ispadnoh me negativni. I prodobno. Super, samo kad si negativan možeš biti tako pozitivan. Da. Predivno. Inače, šta radit ćemo? Evo, sad i malo pričam srpski. težak je to posao. Ko ti je mentor? Jelena Krleuš. A jel ti se muti pred očima kad pogledaš one njene seksi snimke? Ne, imam dobar telefon. Da, valja, tu sve pažljivo videti. Nego, kako ste preživjeli vanredno stanje? Pa, malo smo svi ogojili. Dakle, izvanredno stanje, sem ako se pita vaga. Pa da, malo. Stumačić. odavno je taj prošao fazu tepanja. mora da si se opustio, pa onda frka kad su te pozvali. Ma ne, imalo je puno vremena, jasno. Ako si spremio top, zna si, bit će pepela. Ko to palovići kad zapališe vurunove? Baš spremio top. Pa vidjet ćemo šta će da bude. Ima nas još veselih, dobro nam došlo je. Bolje vas našao. Fala, koliko se to nismo vidjeli? To nismo se vidjeli dugo, možda čak i godinu. A sad ćeš da pričaš, godina prođe, ali intervju u Lutovićoj nikad, majku ime. nego jesi li nam odmoran? Pa mogu vam reći da sam se baš odmorio, da sam imao vremena i da vježbam, baš je bilo top. I kod tebe top je. Vešta ljudi, opet će nas bombardovati. šta si to sve vežbaju? Jasno, šta ću da vežbam drugo? Pa možda ni šanjenje kad imate te topove. Nego jesi li zadovoljan sa svojom učinkovitosti? Jesam zadovoljan. Ma, braće li Hrvati kompliciraju, jesi li ti generalno zadovoljan? A, da, u suštini, da, bilo je dobro. Mislim da će biti još bolje. Nismo te pitali kako je u suštini nego u grandu. A jel ti se mentor našao tokom vanrednog stanja? Pa za mentora ne znam, ali Mira mi je bila tu. Aha, nije bilo Jelene, što automatski znači da si vežbao s Mirom. A šta fali Jeleninom pristupu u edukacije? Kao da ga lami na nas. Šta će ti to kao je? I kakav je osjećaj kad djeca poludi? Pa, nisam još imao tu priliku da se na mene izdari. Dobro, mlad si, ima vremena. A sa Mirom sve okej? Okay. Razumijemo svi Mir. Pa da, ona ga i pištoljevi topove, nije ni čudo što ste na istoj talasnoj dužini. Maše li i dalje tim pištoljima? Pa, više ne. Mislim da je to prošlo. Pa znaš kako se kaže, ispod Mire tri revolvera vire. čuvajte se, brate. Pazimo se, kad se pazi, taj se ne boji. Okej, a kako ti je mišljenje o ostatku žirija? Ovo je mišljenje, pa joj, oni rade što će, mi smo tu da se prihvatimo. A ispred nas još jedna grand lepotica. Hvala. Vidiš, i mi smo fini kad hoćemo. Šteta što uglavnom nećemo. Pa da, znači... Pa znači ne moraš da se nastavljaš. Nego kako je bilo tokom vanrednog stanja? Nisam imala nikakve obaveze osim da pazim na sebe. A i lepa ti bojca, kao da si se očešala od džeja. To sam se ovdje sunčala, pošto je u Kanadi hladnije. Da, to je jedino što je kod nas sjajno. A kakav je tvoj odnos prema maskama? Ja mislim što moram nosim, a iskreno mislim da je ovo sve velika laž, tako da... Ali šta ćeš, moramo da slušamo. A Đorđe David u fazonu, nisam znao da sam obole od laži. Nego, kako se dolazi iz tih Kanada? Kako sam došla? Avionom. Lepo si došla, a po povratku testiranja i čuda? Nema nikako testiranja, ništa. Tek kad se vratim za Kanadu, onda karantin 14 dana. Au, ako se budeš vraćala posle svakog kola, imat ćeš više karantina nego radnog staža. Neću još da se vratim. Suho zlato, briljantina. kako ste se vi raspevavali tokom ovog čuda od korone? Pa se čujemo sa Viki i sa Tašketom i onda popravljaju greške koje trebaju da se poprave i to je to. A jesi li popravila emotivni status? Nisam još. Pa šta čekaš, Bona? Gde da nađem? U kući. Ive, pa svako ko nema tetku u Kanadi bi te poželeo. Tek sam sad ovdje kad sam došla, iskreno malo počela da izlazim i da prošetam kroz Beograd. Pa eto, taman, udaj se da i mi nešto meznemo za džaba. Možda, slobodna sam, tako. Šta bre, možda, pa nisu ovdašnji momci gubavi, majku mu je. Pa dobro, nisu loši. Šta da kažem. Pa šta im to fali, bre? Možda samo razlika u kulturi, znaš, novac.
I vrela zakjera, žete da je baja, još i da ima para. A bez obzira na to, kome daješ prednost? Pa, mislim našima. Našima? To neki japanac kineskog porekla. Pa šta te to koči da navataš nekog odavde? Pa znaš kako je to ono, odmah znaju da si iz Kanade, kao traže papire. Ma pogrešno si shvatila to, zbog vanrednog stanja pa smo malo više tražili papire, mislim to letne. I da plate, kao, čak je bilo ponuda i da plate, kao da dobiju papire, pa se udvaraju, pošto znaju da sam iz Kanade, pa kao, ali polako. Pa nećeš valjda zbog toga ostati neudata, jel? Pa, verovatno, sigurno, da. Proglašavajte dan žalosti. A bi li se udala da ti se svidi neki harmonikaš, neki slatki, kao kemiščić? Pa, sve zavisi kako karijera krene, što da ne. Ajde, momci, razvezite da lapuje. Šta bude, bude. E, nećemo širiti budizam. Da, širimo grandizam. Idemo! Dosta logičan sled okolnosti nakon komentara žirije. Pa te, a jesi li ti uspio da izludiš samoga sebe? Ale dobro, mislim zadovoljan sam da mi nije glas pukao u nekom dijelu. Bolje je glas nego brukava. A gdje ti je duelista? Duelista je razočaran, vjerovatno. E, daj još mu, samo fali da mu nas dvojica stavimo na žuljev. Meni jesu žao, ali ono, sve sam kako u kakvom se stanju došao, nisam nadao nekom prolazku. Mislim da je apsurdno ako nijete dobar, skažu, instrument. Da budete, ne znam, konkurencija nekom je. Čuj instrument, to u realitima zovu duboko grlo. Dakle, sve u svemu zadovoljan. Zadovoljan sam i komentarima i Milija i zadovoljan sam sredo što je, ne znam, Marija rekla da je priodabrala mene. Mislim, meni to zaista znači. E, a nama bi mnogo značilo da vi nešto pričate, a mi kao pažljivo slušamo. Pa, bili smo malo stroži, nije ništa pretjerano, ali eto, nismo prošli. Nije bilo tu emocije, energije, tako da više sreće drugi put. Daj bre, ponesite neku eksternu bateriju na binu pa se dopunite. Pa šta ćete sad? Sljedeće godine opet. Pa i to što kažeš, lakše se ispada iz takta nego iz granda. E, a kakvi su nam sad žiranti? Pa malo su stroži. Pa da nisu spavali. Malo su i nervozni. Eto, mi smo drugi par, već je četvero ispalo, tako da... Ne znam što se dešava, uglavnom, to je to. Kuku, na kraju će morati sami sebe da ubace u finale. Nije valjda da odustaješ samo zato što ćeš proći na sveti nikad. Ne, naravno, ali vidjet ćemo koja će to sezona biti i kako će se... A sada još jedan malo razočarat par. Očekivala sam svoj nastup da bude jednostavno bolji, zato sam razočarana, ali... Prošli smo direktno i to je najbitnije. Prošla, a razočarana. Pa vama ženama je baš teško udovoljiti. A ti onda treba da si veseo ako si ispao. Šta bi ja trebao da dodam na to? Ok, naravno da smo trebali biti bolji, jesmo i mi uvijek možemo biti bolji, ali eto šta je desilo se kako se desilo, trućemo se da idući put da bude bolje, jel? Pa šta je uzrok tog nezadovoljstva? Ne znam, umor. Juče sam stigla iz Njemačke, nisam spavala, imala sam dosta toga da završim i mislim da jednostavno mi je trebalo još nekoliko vremena da se odmorim, ali nažalost to vreme nisam imala jer za grlo je zlato, odmor i spavanje, ali nažalost nije mi se dalo ovog puta, ali sljedeći put neću to da dozvolim. Baš sam isto htio da dodam, odmor je najbitniji. Yes. Za glas, naravno, ali nije to nikakva isprika, naravno. Što je kolekcija rekla malo prije nego što smo izašli, to su dvije minute i možeš dati sve od sebe. Tako je. Naravno, sljedeći put ja ću biti bolje. Ajde bre, ne kukajte, bar smo se ove godine naodmarali za sve pare. Ajde još, zakukajte što su vas ispreskakali sa komentarima. Ne znam, više volim kritike nego pohvale. Kritike uzmem u obzir, a za pohvalu mi je drago, normalno. Ja znam da ste vi malo slođeni, ali jeste li svjesni da danas nema baraža i da ste prošli, bre? Pa, jesmo. Pa da,
dobili smo tu info da smo prošli direktno. Srećni smo svakako. Ako se tako pokazuje sreća, onda su Esmeralda i Kasandra najsrećnije na svetu. Je? Postigli smo ono što smo hteli za ovaj krug. Da, sad ćemo biti naravno bolji. Ajde, samo veselo i bez žurki da vam dr. Kone uruči nagradno putovanje 14 dana od kreveta do frižidera. Neka je sa srećom i smejte se malo vreme. Hvala tebi.